Hej, zdravo dragi prijatelji, dobrodošli nazad u 5 dizajnova ove nedelje. Danas imam opet 5 dizajnova da vam predstavljam, ali slušajte ovako, od subote ću ubaciti i prvi klip od starog kanala, to su bile ove 5 dizajnova, znači preletit ću na brzaka, tako da vidite šta je to bilo, znači ovo je bio prvi klip, to ću da ubacim, a isto vremeno ću ubacim i ovaj drugi klip što je bio, tako da bude sve na svom mestu. Ovo je isto još drugi dizajn bio, od prošle nedelje. Ovo je bio treći dizajn ili treći klip 5 dizajna, ovo sam vam ubacio pre neki dan, tako da ovo više neću ubacim, a za danas idemo nešto novo. Evo ga Koreanac koji je napravio atomsku bombu, ludak. Ok, ovako, idemo za danas 5 novih dizajna, ja sam pripremio za vas i da vidimo šta ovdje ima. Ovaj dizajn se radi ili radi se o uređaju, znači dosta cool izgleda, da sam reći dosta glupo izgleda ovo što je violetno, ali ok, šedere, šta ćeš. A ovako, ova soba je dizajn, znači imamo dve foteljice, imamo stol od hopera napravljen i nagazne ploče ili potisne ploče, imamo ovdje isto jedan stol, možete staviti ovo drvo ili kamen, lepše je kamen, ja mislim, ove foteljice su od kvarca, imamo TV, imamo kaktus, imamo 5-1 sistem, ovo je center box, ovo je prednji boksovi, znači 1-2 i za pozadi, iza ima isto također 2 boksa, znači 5-1 sistem. Ovdje sam stavio još neke police, gore sam stavio hall slabove, poloblokove i svetlo, tako da to lijepo gviri napolje, znači cool cool soba ispala. Ovo bi bio prvi dizajn, idemo do sljedećeg. Sljedeći dizajn je groblje, znači ovo možete koristiti, znači, za sve, ovo mnogo mnogo jako ispalo, ovo sam ja vidio negde pa sam rekao može vjerojatno nešto bolje da se napravi. Pa ovako, ovo je sanduk, inače se radi o sanduku, ali ja sam to napravio malo drugačije, napravio sam groblje, znači sanduk i zakopan sanduk, da vidim da li ima nekog unutra, nema nikoga, ok, a možda bi trebao samo malo nešto, pošto ne radi ništa, ok, ovako na 12, cool, krst i neku ogradu od nether brick, da, od nethera, nether ograda, tako tu izgleda, mnogo, mnogo dobro ispalo. Ovdje sam ubacio još ovaj nether kamen i što zebavaš šederu, ovako daj neki drugi, pošto ovaj ne radi kako treba. Ha, ovaj je previše osvetljen, ali ok, nema veze, za sada je cool. A ovako, opa, ovaj je čak i bolji, 17 frame-ova, nije loše. Znači ovako to izgleda, mnogo je dobro ispalo po meni. A ovo je isto veoma cool, to je kao neki park, ljuljaške. Juh, brate, kako je ovo osvetljeno, pazite ovaj pesak kako izgleda. A to danju veoma, ali veoma loše izgleda ovaj shader, ali mnogo dobro radi taj shader, znači sa 18 frame-ova nema da baguje. Pazite kada leti, znači nikaki bug nema. Samo što ima taj blur efekt, znači to je malo glupo, ali ok, nema veze, pokušat ću ono polako da vrtim kameru. A ovako, znači ljuljaške. Ima dve ljuljaške, dole sam stavio pesak i u sredini sam stavio ovaj red sand, znači crveni pesak, on je došao novu u verziji 1.7.9 ili 1.7.5, čak nisam sigurno, bacite u komentaru ako znate. A ovako, znači ljuljaške, park, ovo su ovi, kako se zovu, tobobani su ono sa zaklizanje, ono, znači penjete se tu gore, ovako, cak, i... Uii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 
ili top. Tobogan je ono u vodi, a tobogan, je li ovo tobogan? Pišite u komentarima kako se ovo zove, ne znam. A, nemam pojma, znam, sramota, ne znam. A, šta ćeš? Ovako, jeb budal. Ovo je treći dizajn. Uz trećeg dizajna ima i malo veći avion. Znači, ovo je mali avion. Tako izgleda. Znači, veoma cool je ispao. Ima tu ove trapdoor. To kao treba da bude točak. Ovako to izgleda. A ovaj drugi već malo komplikovaniji izgleda. Taj je dupli. Znači, dupla krila ima iz svetskog trećeg i iz drugog svetskog rata. Znači, ovako izgleda. Ima tu unutra
ove minecartove, znači možeš da sediš u njega. Samo od napred ne vidiš ništa zato što ovaj blok malo smeta, ali dobro, može da se odbije taj blok, znači nije ni to toliko veliki problem. Ali daj ga opet ovamo, hoću blok. Ovako, op, op, lepše izgleda od tamo. A da vidimo, znači ovako on izgleda, ako hoćete da napravite samo slobodno, ja nemam ništa protiv. Obavezno mi recite da li hoćete nešto da napravite za vašu mapu, što vam se najviše svidjelo u ovim dizajnovima, znači meni je ono, sve je cool ispalo po meni. A, ali onako, pišite nešto što vam se najviše sviđa, što hoću da koristite za vašu mapu, to me zanimalo. Tako, znači ovako to izgleda ko hoće da napravi, a, iza ima kao krila i stepenice i half slabove. Ovdje sam još ubacio ove nagazne ili potisne ploče, ja volim da kažem nagazne ploče, ne znam ja, ono kada ti gaziš na ploču to nagazna, a dobro, potisna može isto da se kaže ono upada, znači ono stisne se ploča, ono, pa može jedno i drugo da se kaže, mislim. A šta je ovo, prijatelji? Daću vam jedan sekund vremena da razmišljate šta je ovo. A, ne bih rekao da će neko da provali od vas. A, bacite mi u komentaru, ali bez mojeg odgovora, znači bacite u komentaru šta je ovo. A možda sam ovdje trebao da ubacim tamni zid, znači još tamniji od ovoga. Ima oak, ček, ima ovaj crni oak, evo ga, dark oak. Znači možda bi trebao njega da ubacim umjesto ovoga birča. Ovako, ajmo časko to da napravimo live, pošto ove epizode ovako onako nisu toliko dugačke. Op. Ajmo pajo. Ovako. E, sada već malo bolje izgleda kad je tamnije. Ovako. I tako, sad ću vam kažem šta je ovo. Ovo, prijatelj, je trofeja, znači jelen. Ono na prvi pogled ne izgleda kao jelen, ali ono kad se razmišlja, pa dobro, ono kada misliš da, kada znaš da je jelen, ono baš izgleda kao jelen, jel da? Znači, veoma cool je ispalo. Ovo sam ja napravio. Ovako, imamo tamo blok stepenice, veoma lako, znači prosta fora. I dve ove otvorene ograde ili ove ograde, vrata za ograde. A tu dole sam ubacio blokove i onda sam samo pokido te, iscepao te blokove, tako ono stoji. Može da se otvori, ali nema smisla da se otvori. Ovdje još rogove. I tako, znači veoma cool izgleda. Još jedan ispočetka vam pokažem sve. Ovako, prvi dizajn je bio, bila ona soba veoma, veoma lepo ispala. E sada za ovakvu malu sobicu, ja mislim da ne može lepše da se uređiva. Ono, kada previše ubaciš, ono je malo loše, jel, previše ne mora da znači da je baš nešto dobro, znači lepše izgleda kad ima malo manje, jer onda imaš još mjesta da se malo krećeš i tako, znači to je veoma, veoma cool ispalo po meni. Ako hoćete možete napraviti, naravno, a ja ću staviti malo tako da vidite kako sam ja to napravio, ko hoće da kopira, mislim da kopira, da ono, da napravi, a, ovako. Pa dobro, nije to ništa loša reč, kopiranje, znači ja, what the hell, ovako, znači groblje sa sanducima, ovako to izgleda, a okolo ima ove table. Okruženo sa tablama, ovo su ljuljaške, park, a, možda sam trebao ovaj tobogan, da li tobogan, nemam pojma, a, ovako da napravim jedan veliki preko ove ograde i ovako tu dole. A, sada nažalost u Minecraftu si dosta, dosta zaključen, znači nemaš toliko slobode, jel, inače bi ja to napravio drugačije, a to inače ne možeš napraviti drugačije, samo sa prugama, sa šinama, znači a dosta je glup, ali okej, okay, ne ve, znači tako je cool, mi tako cool izgleda. Ovo je bio treći dizajn, četvrti dizajn su mali avion i malo veći avion, evo ovako da stojim da vidite kako ovo se napravilo, kako sam to napravio, ovako tu izgleda. Znači ovako, ovaj rotor možda bi trebao još malo da se izvuče, tako da bude, ali ok, to tako, cool je to tako. A ovo je peti dizajn, jelen. Ovako, jelen ili srna, da li jelen, mada jelen, znači Bambi. Ovako, to je bilo to, prijatelji, one dve epizode ću vam ubaciti još, tamo u pozadini ima još puno, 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 puno dizajnova, ali neću sad da vam pokažem, posle nemam klipove, ovako, znači, ove, ovo ću da vam ubacim još jednom, znači to, čekaj da, wow, kako dobro ovo staklo izgleda u šederi, wow, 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 ovako,
Ovo ću da vam ubacim još jednom, to su te dve epizode bile koje sam ubacio u starim kanalu. Nažalost, ne, da mi pokažeš tamo šta ima. Nažalost, je otišao kanal i tako ubacit ću te dve epizode, ali ubacit ću tri epizode u subotu. Znači prvu, drugu od starog kanala, treću ne moram, jer to sam već ubacio, i četvrtu sada ovo što sam ubacio tamo. Tako, prijatelji, ako vam se nešto svidilo, ono, posebno se svidilo, onda mi ubacite u komentaru šta i da li ćete nešto koristiti za vašu mapu, to mi isto radovalo. I tako, fast bili tu, ostavite neki komentar, neki like ako vam svidilo, i slušamo ću decu, vidimo se i čao!